Znao sam da će da nas zaustave. Po 15 be, bate, pa Milić je se zebavao be. Brzeko smo sli. Iznajmili smo Wizarda, sad ćemo da ga teramo. Zabranjenu zonu, pa neću, ne mogu go staviti, mora izađe iz zonu. Most će se otvori, podigne, šta već, što pre da pređemo. I dobrodošli u moj novi vlog, s vama je Pera Majonez. Jel ti sa svas je Pera Majonez, brate, što bi gi rekli mi na jug. Za nas započinjemo novi vlog, naravno, kao što vidite mene. Šta ćemo sada da radimo? Pitate se vi. Pitam se ja šta ću da radim. Ali, mora da rešim karte za trajekt. Hotel još uvijek nismo rešili, što je tužna priča za Helsinki. Ali danas je po planu i programu da se ide za Helsinki. Jao, pertla mi se. Omakla. Nemanja je ostao u vagonče, spava. Razmišljao sam se da li da ga budim, da li da ga ne budim, da li da ga budim, da li da ga ne budim. Ali spava, brate, i legli smo sinoć u 3. Ko što ste vidjeli u prošlom vlogu je ovo rekao, brate, realno ništa mi sad on ne može toliko pomogne. Tako da neću da ga maltretiram, razumeš. Nek spava, dečko, nek se odmori, brate, ima i on dušu. Ja sad što mora da bauljam i čerlijam, to je druga situacija. Bratovi, neću više spomenuti, o Rusi, brate, 1/1. Pošto mi Luka daleko 3-4 km, a ne pale mi se kola zbog parking, zbog mape, zbog 300 gluposti, razmišlja se da iznajmimo gej Wizarda, ali ne znam gdje telefon ću da mu zakačim. Sad ćemo šta se dešava s ovog gej Wizarda. Fazon, brate, ne piti i voziti, napio se Rusi, brate, poginu su. Ne svi mi se gej Wizardi što nemaju držači za telefon. Sad će vidimo nešto da rešimo. Iznajmili smo Wizarda, sad ćemo da ga teramo. Prijatelji, ovaj trotinet, najgore iskustvo života mog. Ne znam, 7-8 evra si bacio, ajde je problem da idu pare. Kako dođu, tako odu, ali problem sledeće vrste što ja ovo sranje ne umem da vozim. Seljak seja prvi put na trotinet i misli će vozim. Mora, ja se naučio da ga vozim, ali posle beše problem, re, brate, uđo tamo u stari grad u zabranjenu zonu, pa neću, ne mogu go staviti, mora izađem iz zonu. Pa jedva izađo, ne mogu, izađem pola sata. Rekao, lele, koja me prokletinja natera da sednem na ovoj čudo. Jao, rekao, sedi si be u kola, be, kao gospodin, što vika moj tatko, će se voziš na 2 točka, budalo jedna. Sedi be kola 4 točka i teraj. Ajde, znaš, ću budem buržoj, ću teram trotineče po Estoniju. Jebalo me trotinetče da me najgora odluka života moga, i financijski i fizički. Vozio sam po no kamenje, brate, utrnule mi ruke. Znači, ruke kao da sam radio bench u teretanu, brate, na 600 kila. Ne osjećam ramena, brate, sve do laktovi. Idem si ja pešaka, imaš 1,6 km, pešaka si je sigurno, brate. I feribota, i trotinet, i ono koga izmisli. Znači, treba čovjek sa motku i s lopatu da me tepa. Internet krenu da me zebava. Mašala, brate, mašala. Sad ću se majim kao gluva kučka po gradu, brate. Letimo. Pritisak 200 sa 100, a ja ne osjećam to. Šlok će me strefi, znači. Ali ovo sam sve ja sam kriv što hoću da vozim trotinet, da budem baja na trotinet. Da se nisam majao s trotinet, do sad bi otišao do trajekt, kupio karte, vratio bi se, spakovao bi se, Nemanja bi probudio i sve bi završio, a sad
Sad ne znam ni ja više šta radim, bre, brate. Posle malo lutanja i ne znam ni ja šta, izgleda sam uspeo da stignem gde sam hteo. Samo još da nađem gde se kupuje SIM kartica, da uđem ovde. Mogu da nam nabavim jednu SIM karticu u estonsku. To bi bilo sjajno i bajno. Ajde malo da uđemo i u tržni centre. Da ne bude da nisam prošao, da znaš. U H&M da odulazim ako je ciljao. Ova hupa ima nešto interesantno, zimska garderoba. Ma dobro, s obzirom da idemo zimi će mi treba Deichmann, Krop, tako, sve isto kao kod nas. Nađem ja radnju za telefoni. Da li će, ne. Nađem radnju za telefoni da kupim SIM karticu i će bude top. Hvala bratu, on će da gleda, brother. Thank you. Iz ovaj mall, brate, iz neku radnju za telefoni što mi pomogu. Kupili smo za 4 evra neku super njihovu estonsku karticu. Ta kartica služi, ne znam, ima 4-5 GB internet, neki minuti, neke poruke, košta 4 evra, brate. Tako da, ne mogu ovaj me zjebava rumunski internet, prokleti. A i generalno još malo mi je ostalo, tako da će mi završi posao. Ali nije problem, ja za internet se snalazim koliko toliko. U Finsku ću kupim, brate, još jedan internet ako mi ovi ne budu radili ili SIM neki ću da zakovemi. Će rešimo problem. Nijedan problem se do sad nije desio koji nismo rešili. Samo sad imamo, brate, feribota i imamo hotel što nemamo u Helsinki. Šta će da radimo s to, nemam pojma, brate. Nemanja se jedan smorio. Ne znam ni koliko je sati. Lela, on treba da se čeka auto i u 12. A ja sam, brate, 1000 km od hotela. Niti ja više znam gde sam, niti ništa. Idemo vamo da vidim. Ne, ovo je za autobusi, be. Gde je za feribota, be? Jao, be. Priča ovaj baki nešto. Kapiram, dobro. Kaže, most će se otvori, podigne šta već, što pre da pređemo. Koliko jaka fora, brate. Sad će vidimo. Lih. Sine, kako je jako. Ja nisam ni provalio, gledaj ga bata koliki je. Da li je moguće gledati koliko je to čudo ogromno. Tallink. Koji prizor, baki. Mora ga sačekam da pređe. Prijatelji, danas da sam išao, to bi koštalo mnogo pare. Koštalo bi nas 250 evra sa sve karte i sa sve kola. Ovako sam uzeo sutra, imao sam u 6 ujutru za 90 evra, a u 12 da pođemo jedan kar i 2 odrasla, 69 evra, što nije mnogo iskreno. To je okej. Sasvim okej. Tako da ću ostanem u Estoniji još jedan dan. Šta da radimo i sad? Nemam pojma šta da radim. Uzeo sam nam smešti u centar grad za 50 evra i ovo 120 evra. I da potrošimo do nas 30-40 evra da pojedemo i da popijemo. Ponovo to je 150 evra, brate, ono, štedeli smo skoro 100 evra. To nam je smešti u Helsinki, brate. A da smo odmah otišli, ništa ne bi napravili, iskreno, ali baš ništa ne bi napravili. Platili bi samo kao budale, stigli bi kasno u Helsinki, ovako ću stignemo u 2-3 popodne. Danas možda rešimo pola fajlovi, sutra pola i da iskuliramo, brate, lepo u Helsinki. Nemanja tamo u smešti, šta će radim, ne znam. Idem da vidim, da se nađem s njim, da premestimo kola u drugi smeštaj. Smestili smo se još jedan dan, promenili smo smeštaj u centar da budemo. Ima čovjek parking u sklopu ove kuće, hotela, šta je.
Brate, WC, 600 kvadrata, može se, brate, igra fudbal u njega. Prostrano, brate, onda je ono vagonče, brate, tu ga Sodoma i Gomora. Dobro, no, iskustvo, brate. Krevet i taman veliki. Brat mi se malo prežali, kaže, brate, uspeo li si ti da se smestiš ovaj krevet? Ja te da ispadnem 10 put. Rekao, brate, gura se nekako da prespavamo. Brate, okej, sasvim, imaš evo ti isto da edituješ. Krevet je širok, veliki, odvojeni, brate, imamo i foteljicu. Super. Realno za 50 evrića centar Tallinn, plus parking eno je golfara. Gde ćeš bolje, brate, za to? Prijatelji, danas bukvalno od kako smo došli u smeštaj, nismo nigde majali, poručili smo hranu i jedomo. Tako da, nisam ni malo ni šta da vam snimam. Evo, bukao sam Dux, uskoro nije naštampan, ali bit će s mojim logom. Kao bi plišan, ali izuzetno topo i prijatan materijal. Tako da i za predstojeće zimske temperature će ima i Duxevi u prodaju. Imate majice, kačketi, privesci, ramovi za tablice, Duxevi, uskoro sajt se u najveće radi dok vi ovo gledate, možda i bude gotov. Kada vi ovo budete gledali. Ako bude gotov, stavit će link dole u deskripciji. Ja idem da se izmajem malo po grad. Da iskoristim ovaj dan što smo stali duže u Tallinn. Nemanja je dremao, ja sam mu rasporedio fajlovi za klipovi. Tako da, ostao je da radi. Ponudio sam ga da se maje, isto nije teo. Rekao mi je, brat, samo kupi mi nešto da jedem kad se vraćaš i neku vodu. Rekao, dobro. Nemaš burazarče problem, rešit ćemo. Ja idem još malo da se prošetam, napravim neki krug, ne mogu da sedim u apartman. Idem ja nešto da vidim za jedenje. I će vidim ako bude nešto interesantno snimam, ako ne. Nastavak vloga sutra na trajekt. Day 2. Frendovi i frendice. Gde sad? Tamo da. Pa ne mogu levo. Mogu? A? Pa ne znam. Valjda može. Pa ću proći. Prošao sam ja na mnogo uža listi. Ne znam što ova rizla, šta je ovo ovdje poput. Pa to, viš da najlepo pođe ovamo desno. Što najgore, ja sam ovo vidio odavde, sam se sinoći vraćao. Ne, već će preživimo. Čim smo preživjeli onu kocku gde u Rigu, brate, sve će preživimo. Ovo ništa nije, ne znam šta rade ovo. Pa ne znam ni ja šta rade, prikrpljuju put. Uglavnom, ljudi, da se vratimo na temu, kao što ste vidjeli juče, smo imali, pa nismo imali incident, samo nisam teo da im platim neke bolesne pare za trajekt. Rešio sam da se iskuliram ovdje još jedan dan u Tallinn, izmajali smo se, završili klipovi, pravo, a? Pravo. Završili klipovi i tako bliže i tako dalje. Sad imamo karte za u 12, koliko je sati? Sad je 11, 5 do 11. Mi smo do sad trebali da budemo, brate, uveliko na trajekt i da se čekiramo, ali ja kao ja, ceo život si kasnim i uvijek ću da kasnim. Ne znam zašto, tako me majka rodila, ali dobro. Neko i to mora, ne može svi da budemo savršeni. Da ne postoje nesavršeni ljudi kao što sam ja, svet ne bi mogao da bude savršen, svet bi bio dosadno mesto. Jel tako, brate? Baš te velat. Jel tako si ide, Dragane? Tako je. Jao, brate, ovaj feribot će mi u grobo tera. Ti ga sanjaš, Ima ga sanjam, brate, 100%. majke mi feribot. Sad levo. Koliko je ovdje Gorivca? Pa si ipak Euro bolje. 59, to, Aleksela neka. A gdje se te plaća? Ovo je samo s karticu. A? Ovo je samo s karticu se plaća. Uje. Evo ljudi, stali smo na neku pumpu, ali ovdje nema da se plati, nego morate prvo da platite na ovaj, šta je ovo, nemam pojma, neki kešomat, da se plati na njega, pa onda dobijete da sipete gorivo. A brate, ja sam bre svetski čovjek, ne može mene jedna pumpa da me spreči, bre, brate. A bijez da smo s juga, ali smo bre pametan narod. Koliko će stane? Sad ćemo, ne znam, 600, skoro 700 km smo kupali. Samo da vatimo feribot, nema da sanjam. Samo da nam ne pobegne feribot. Benzinici si pa. 95. Ovo si iz 90. Ma bolje 95.
A sad ja ne znam kako ćemo mi da skine pare. Pa verovatno, Koliko sipa? pa da, koliko sipaš toliko će se skine. Sad ćemo na poruku dati nešto se. Gorivo je ovdje €1,60 skoro, €1,59. Batovski dom je bre 150 evra jebate. Za šta bi 150 €? Ne znam zašto. Da li to verovatno pa će posle da vrati? Pa moguće će refundirati sad. Stalo je 42 litra. Može ti skine ono automatski pa onda ti vrati. Da bi imali za gorivo, iskoristite ovaj kod. Bukvalno, brate. Priču mi kako Na koliko? religa. Da možeš do 70. Bukvalno sam ga... Malo si ga... A dobro, gdje ima tu si prosip. Jebamo, sad će smrditi se ovo. Ja mnogo nas briga, ne vozimo se s njega. Idemo s feribot. Uspjeli smo ljudi da sipemo gorivo. Da, sad sam ja pročitao. Čuti bre! Ovo što je dosadno. A brate, dosadno je kao naporna žena, maki. Možda lampica, ta lampica. Pa ta lampica, Pa žensko, lampica ovako. ženskog roda, brate. Tačno, ovako. Tačno. Ovo... Dobro, ajde, čekaj, znači, prestani više da zujiš, znamo da, brate, ima ulje, znamo da auto funkcioniše. Znamo da si tu, da Znamo te da ima. si tu, brate, ono... Više, brate, kad mora tako da psujemo u klipu. Ovo... Dekoncentrišem. Uje. Gde sad, pravo, levo? Levo. Malo sam ja prepunio. Skine Baladini. vam 150 evra sa karticu i onda vam vrati nakon neko vreme, će vidimo. Znači ja sam 68 i nešto evra si hvala. Da, 68 nešto. Ne, ja sam ga prepunio i kazaljka otišla. I kazaljka pa skočila. Ali, pazi, kaži ga da je stalo, ono, potrošnja nam je kad ga sračunamo i s ovo što sam ja isprosipao, 200-300 grama, nebitno. Potrošnja prosječno nam je, brate, sa normalnu laganu vožnju i malo gaženju preticanja 6,36 litra. Brate, može da i bolje. Brate, pa on, ja mislim, manje troši nego dizeli, be, brate. Pa, bukvalno manje troši nego dizel. Pa, brate, ti da voziš ovaj, ono, kaži ga GTI, ovo ono, Golf GTI, brate, ti da voziš dizela 2.0. I da Pa, ga on drndaš na guta. takvu vožnju, on mora 5,5-6 da troši. Pa sigurno će guta i više. To ti kažem, ovaj, brate, 6,3 troši, be. O, lepoto moja. Dobar je goć. Dobar je Bobby, dobar je Bobby. Nećemo da menjamo Bobita. Bobby ide s nama na kraj sveta, brate. Ovo, jurimo feribota, još koliko imamo? Još 3 km, 2,9. Koliko je sati? 11:10. 11:10. Valjda će nas pustiti da se ukrcamo u Se puste. Ne, na J smo ga. Evo malo, prijatelji, free kadrovi Talina, ono što nismo prošli. Znajka! Žurimo se ćemo pobegne feribot. Bukvalno, boli tebe P za naš feribot. Stavila si muziku da slušaš i ladovina ti, bat. A mi što treba uvatimo gospodina feribota, tebe to boli K. P, Bravo. M, Š, A, B, V, G, D, Đ. Cela azbuka. Bukvalno. Lepo, brate, lep je ovaj Talin, Lepo, grad, lepo. baš je ono, brate. Zanimljiv za vidjeti. Ne, iskreno, drago mi je što smo ostali fazon zbog feribota još jedan dan više. Možda se to malo i odrazi, ne odrazi na put, negdje ga skratimo, negdje ga produžimo. Brate, pošli smo, uživamo, imamo 90 dana u Evropsku uniju, boli nas uvo. S tim što me ti možda napustiš u nekom trenutku ga preteramo vremenski, ali to Možda, možda se možda. reši, brate. Vidjet ćemo. I to možda se reši, sve možda se reši, samo smo živi i zdravi. Tako je. Bravo, a? Pravo pa na ovaj kao neki krži tok levo. Idi po kamionu. Kamionč. Dolet. Tako se snalazimo ja i moj navigator, gledajte. Uspijemo, drugari, da se snađemo. Evo ga, Ecko online. Ulazimo na trajekt. Čekaj, stani. Gdje sad je kućica? Treba damo na ovog ovamo. Tamo. Evo ga neko, tako, ko na naplatu. Ne znam, mi treba daš ovo. Hello.
Passport only, okay. Nemanja, give me the passport. Ovo što nacrtana Golf dvojka da ovo. This is the passport. Ja. Not problem. Da Bog da ga slika. Gle. A džabe da kamera se ne vidi. Line number 15. Line number 15. Okay, thank you. Goodbye. 15, cepaj go 15. Brate, kako se snalazimo? A te radimo ga profi. A evo fe roba, 15 mi rekla da pičim. 15. 15, piče ga Pa to. 15 be, bate, pa Vilić se zebavao be. 15. januara mi rođen da po 15. liniju života idem. Majko što me rodi ovako blesavog. A ga svi čekaju ovamo biti, idemo ovdje. Brate, predsjednička pratnja, nema čekanja na granici, brate. A nema vidjeli golfa baja. A brate, zna se ko je najjači, razumeš? 15 rekla, brate, ja po 15 vozim, boli me uvo. Nema čekanja na granici, diplomatski pasoš, brate moj. Jel smo sad po 15 smo išli? Pa po 15 presekli smo sli. Ao, što mi bedara od ljudi, brate, bukvalno da izvidete. Uzeli smo, popišali smo se da ovi svi što su došli ranije. Majke mi moje, mi smo došli bukvalno u zadnji minut. A gore je nacrtan Golf 2, za to možda, evo ga gore na znak. Bukvalno. Evo ako vidite da gore. Lile, brate, jel, bukvalno, žao mi, ispišali smo se po ljudi, brate, Lagano. ovo nije lepo s naše strane. Brate, ona nam tako rekla, ništa ne Pa vidite. dobro, da, mi si pratimo, bre, brate. Evo ga trajek, da je koliki je, da mogu ga stivi. Golemo, bate. Evo vam se vidi. Ogroman Golemo. trajekt. Gdje mi idemo u njega. Pa i ne znam gdje idemo. A, Ne kola su ovamo s druge strane ukrcavaju. Da, kola su na sprat. Kola su gore. Gledaj ti koliki trajekt, Brate, ogroman trajekt. ja se sveću u životu nisam imao Nisam ni ja, prilike voziti, nisam brate. ni ja, A ogroman šta ovi trajekt. feriboti što smo se vozili, oni pikavci Ma mali, brate. šta evo ovakvi su, Pikavče ovi od desni. feribota, be, brate. to. Ovo je be feribot, be, batove. Da je koliki Lagani feribot. feribot, be, brate. On je isti ko vamo pravo. Mislim da. Evo se će vidjeti. Lili, gledaj što se penjemo na stepeničke, Da. bato. Osjećam se kao dete u candy shopu, be, brate. Nikad već nisam vidio trajekt u Ni ja, životu. brate, bukvalno nikad veći s oproštenjem, brate, trajekt. Lih. Dobra fora trajekt, majke mi ti kažem. Dobro. Dobro, bitno da smo stigli za feribota, rezervar nam je pun. Lagano smo Još stigli. samo da nam vrate pare ovi od karticu i lagani smo. Panje Maja. Brate, ma ruski be, a sad Isto, ovi kažu isti ti kurac. tečno pričaš ruski pa znaš razliku. Brate, ruski je i to je to. Znači ono, Te nije ruski. sad će im u Finsku kako se priča, da li se fino priča finski. Da se fino priča finski. A brate, Da je Jel si- koliko je ovo čudo, brate. te ne da i ljadu kola staju. Idemo golf prva. Na. Ogroman, brate, ovaj trajekt. Gledaj koliki je. Koja sila, brate. Ogroman. Nema čekanja na granici, u stranu se gleda. Kroz terminal bez problema. Brat, Gle ih nikad motori veći šta su. trajekt nisam vidio u životu. Nikad nije, brate, ovo je sasvim novi pojam za mene u životu. Brate, ovo kada sam ušao u neku garažu u tržni centar, već koliko je ovo? Hvalno. Kako da zgledam, a što snimamo? Gledaj da sprat kola, brate. Brate, to ti kažem da je gore kola. Liko. A ispod nas su kamioni i autobusi, jesi vidio malo pre kad ulaze od tamo? Da. Ovo čudo Je. ima 15 sprata. Brat. O, neki E46 kupe. E46 kupe, brate. Nema čekanja na granici, u stranu se gleda. Kroz terminal bez problema. Šta kaže Bajč? U Zivicu, kaže. Zivicu.
Vidi ga Jackie. Dobro. Gledaj ga Jackie, brate. To je to, mislim su se Gde si parkirali. Jackie, a? Pa mislim da smo A se... mislim da ima još na tamo. Misliš? Ali to je to, mislim da je to u Ajreće budu. Prvi do stranu, ako to ne, mi će prvi put to nego. Gdje smo sad ovo upali? Još? Gotovo, parkirali smo se. Nemoj mi pobegne. A, na Tegdigu. Nategnem, nemoj da beži, brate, sad će se ljulja. Komentarišem s brata, gledaj koliko nivoa ima trajekt, brate. 8? 9? Rekao, brate, ovo će bude video samo za razgledanje trajekta, bukvalno. Paco Rabanne, a? Šta ima od muški tu? Sve ženski 90%. Bossova, ja mislim, nije skup 40 evra 100 ml. Mogu bi si neko parfemčice opraviti. Evo muški deo D, mi smo gledali vamo ima neki jeftini. Dobro be žena, ne smari. Pa uglavnom, nema njega da kaže cene su sve slične kao kod nas. Malo te ne iste, Armani Code, da je dobro. Imali Versace Eros, ja možda uzem ovaj Calvin Klein za 20 evrića. Tako da ono, će vidimo. Jedino kaže, a? Jedino kaže što je Paco Rabanne jeftinine u Konzku. Znate vi ljudi što ima ovdje čašice sa zrnima kafe? To što sam ja pomirisao sad 1000 parfema i više ne razbiram ništa na nos, jao sam ovako. I kafa mi poništi miris, inače ovaj Louis Vuitton parfem sam našao, nemam pojma koji je. Ali mnogo dobro miriše, ali ne daj mi to 84 evra. Viš šta to je za čarani krug muke, bre. Brate, gled trajekt, to ćeš da odradimo jednu trkicu. Gle, imaju vi, bukvalno, brate, evo, brate, poroci, be, poroci, gde god da se okreneš neki porok, be. Dobro ima WC, to je. Uuu, brate, što lepo. Lepo, lepo. Uuu, brate. Koja priča, mamu mu. Gle, koliki je čovječ, ima još gore. Ajde se popnemo malo i na gore. Mnogo lepo, brate. Ja ne mogu da verujem šta doživljavam u životu, već. Kakvo je ovo iskustvo, brate. Ja i dalje nisam svestan šta sam uradio, brate, i dokle sam stigao. Gde god da se okreneš aparati, brate, prosto teraju čoveka na grehovi, brate. Ovdje je gornji deo kafića. A? Samo aparat, ja. Deco, nemoj da se kockate, zabranjeno za mlađi ispod 18 godina, brate. Uzeli smo, videli smo ono kao švedski sto da se jede ovo ono. Može izabereš šta hoćeš, gotova jela fazon. Ja sam uzeo fazon stavila Milikuša 9 ćufte, pire, kečap. Koliko ti stavila ova čuda? Ne znam, 3-4 i pol. Odlomi malo da probam, brate. Meso. To. To im kakvo je. Eto ti ćuftu ako uzmeš. Najpravatnija ekstra. I pomfrite, sve super. Ovo sve i voda neograničena. 27. 22,60, brate, i gledam more. A, ima li bolje? Jel može bolje, brate? Brate, ovaj trajekt je ogroman. Ogroman. 9 sati. 9, brate. Ovaj klip će bude samo obilazak trajekta, bukvalno. Finska će si bude zaseban klip. Jasno klipa, najveći trajekt u Evropi. Bukvalno. Ima neki veći sigurno. Dobro, brate, mi smo jeftinije jeli s pogled na more, na brod, nego po gradovi, brate. Brate, u market cene su ok, skroz korektno. Bukvalno. Ne mogu da verujem šta Piće po su. 2 evra. To ti kažem, sve Ovo korektno. je market. On da mi neko pričao ne bi mu verovao dok ne doživim. Toliko su dobre ćute da sam ih omazao za 2 minuta. Brate, ih obrisao za pola minuta. Nisam hteo ni da snimam. Čak još sad mnogo ukusna hrana, a lepšu ćuftu i lepših pireza života nisam pojao negde. Mnogo dobro spremaju hranu, bez evancije. Hrana je, brate, perverzija perverzna, majke. Vrhunski, vrhunski.
Sad kad je počelo da duva, brate, neki vetar, meni naočare s glavu skinu, ne mogu, brate, da ono... Ne mogu se zadržim, be, brate. A? Ček da snimim ljudima more, eno moreta. Baltičkog moreta. Dobro, sad i prestade da duva, be, brate. Znači, kad je dunulo, lele, majko moja, znači, ne dao Bog, brate, ne dao Bog. Ne da duva, brate, rasipuje, brate. Ajde ćemo na tamo levo da obiđemo. Uj, evo, ne može se snima, brate, koliko duva. Će me oduva vetar u ovu Finsku. Kad je sad u dvore, ko će me zbaci s brod. Uvati me panika, brate. Vetar. Ovdje je neki kafić kao. Ajmo još na tamo malo da vidimo. Hoću ga obiđem ceo. Ja ima ga pešačim pola sata, on ima kilometar ceo, brate. Mnogo veliki, brate, mnogo. Kad ne iđe ovaj talasa vetar, brate, Bukvalno, brate, ja te gledam, reko će te oduvat, ću ostane bez tebe. Bukvalno nema više deo, ovaj kraj trajekta i gore ne smemo da se penjemo. Restricted area. Ima li ih galebovi, be? Gde su ptičiki galebovi? A? A nemoj, treba te haps ovdje da plaćamo penal. Mani si. Se otvoriš si jednu kafu, brate, u kafić. Aj, brate, se otvoriš si jednu kafu, džonku, brate. Lagano otvaranje, brate. Lelekač keći mi odleti, ovo nije normalno kad dune, brate. A držao sam ga. Bukvalno, ja mislim, ono, nehumano, brate. Brate, mnogo lepo, iskreno. Ne znam da li da sedim ovdje da gledam more, da li da idem dole da obilazim ovo, znači... Evo ga onaj deo gore, gdje je bar kao. Mnogo lepo, brate. Hvala svima vama, brate, što ste mi omogućili priliku da ovo vidim. I da posetim. Mnogo mi je drago i meni, kao lično meni, što mi palo uopšte na pamet ideja. I ljudi koji su mi predložili također da se odlučim na ovu ideju. Također hvala Mladenu Mladenoviću što je donirao na PayPal. Brat nas je podržao, brate. Pustio nam je da imamo za smeštaj za u Finsku, da može lepo u apartman da blejimo. Da imamo kvalitetan apartman. Puno hvala bratu Mladenu, znači... Rešio nam je problem što se tiče Helsinki i smeštaj. Mi imamo još malo da obiđemo brod, da uzmemo cigarete, da uzmemo još neke stvari u market što su jeftinije, neko parfemče malo, brate, da se naprska s neko firmirano parfemče, da lepo miriše, da osvoji sve tamo finske devojčice i da pravimo show. Ja si kupio jedno parfemče, uzmemo piće, čokoladice i će vidite nešto kad dođe vreme za to šta smo uzeli. 58 evriće račun, dobar dan na evriki, brate. Cigare su 4,70 evra, ali ovdje su najjeftinije, kažu mi da su, brati, gore u Finsku 10-15 evra pakla. Ovo, ti vratila kosu, jesi? Ovo, dobro. Da, ali može samo 3 paklice po osobi, znači pošto Nemanja ne puši, ja sam uzeo 3 i on uzeo 3, tako da smo to tako rešili na taj način. Još malo pa pristižemo obali. Ne znam koliko još imam, pa fazon još 5-10 minuta možda. Da sačekamo lift. I lajde, ne mogu svi penzioneri da se nerviraju. Idemo si, brate, pešaka, ispešačimo. Ovaj put će bude jedno 18.000 km skola. Jedno 1000-2000 pešaka, znači će napravimo 20.000 km. Idemo da vidimo gde nam je golfara, šta radi. Da vidimo da li je bila prijatna vožnja na trajektu. Prijatelji... Izlazimo. Da. Izlazimo iz trajekta. Brate, ovo je fulkica. Mašalah, brate, mašalah. Na prvi pogled grad. Grad, brate, grad haosa, brate. Kida. Kida.
se snađemo da Sad levo. levo, leviramo ga, vrm, vrm, vrm. Evo ga naš trajektor da stoji izlazi kamioni. Ej, udari ga na 0,5 da vide ljudi koliki je, brate. Ogroman, ba. Novo veliki. Znači evo sad imate priliku i od spolja da vidite ono šta smo mi prošli. Gdje smo se vozili 2 sata. Valno, brate, 2 sata smo se, ma i više, brate, 2,5. Tako nešto. Tako nešto, ne znam kad uđemo beš u trajekt. Oko 12 i pre 12. Pa da, barat. Ali sila, mnogo mi drago što sam imao priliku ovo iskustvo da doživim u životu. Gledaj ga koliki. Majke mi, mnogo mi drago. Čekaj, stani da vidim gdje je izlaz. Lilja, gledaj onaj Cruiser, Cruiser. Oli. Cruiser je, bate, next level. Ovo je Bukvalno već next ovako. level. Tevra, znaš šta mi je životna želja? Jedna od životnih želja, mnogo životne želje imam. Želja mi je, brate, mala da mi svira Jovana Sapala, šalimo se. Jedna od želja mi je da imam tako pare nekad u životu i da uplatim jednom mjesec dana na ovakav cruiser. Ali luksuri, all inclusive, sve znači. To je ko ovaj neki bazenčić Bukvalno. gore. Znači da se bahatim, ono, all inclusive, jedenje, pijenje dok ne padneš u nesvijest. Majanje, brate, zebancije. To mi je životna želja, jedna od životnih želja da proputujem tako svet sa cruiser. Znao sam da će da nas zaustave. Hello sir, how are you? Finnish customs, please turn off the engine. Not Okay. a problem. Not a problem, I give you my passport. Hello guys, where you heading? Hmm? Where you go? We go to the North Cap. North Cap. Yes. We're filming for YouTube and traveling all world for 35-year-old Volkswagen. Why do you don't have Zastava? You have Volkswagen. Hmm? Why you don't have Zastava? Zastava. Zastava? Ah, we have on the only side. We have only side. Okay. Nebe, pitanje što nismo se zastavu što Volkswagen. So what is your YouTube channel? Pera mayonnaise. Pera Majones. Yes. Okay. Leskovac. Jeste. And Niš. Niš. Niš, Serbia. I know the place. Svi znaju, vate se. Brate, ali svi znaju za jug Srbije, što je najveće. Everything's people know the sound Serbia. Yeah. Leskovac, Niš, the best barbecue in the world. Yeah. You follow me on my YouTube channel. I have to make a photo, so Okay, not problem, you make. I can find your channel. Daj, boy. Just a moment. Not Okay. problem, not problem. Širimo, ovo je tvoj pratioci svuda. Malo smo kašno podeli snimanje kad smo nas zaustavili, ali to je to. Pa dobro, nebitno. Pa ja sam mislio ti si upalio ono kad... Ne, pa ugasi vam GoPro dok su upali. We go to Helsinki and stay 2 days 2 days. and drive to Oulu, stay 1 day Yeah. and drive to the North Cap. Have And you been there before? Hmm? Have you been there? in North No, this is first time in my life. This is first time on the car life. Do you have a Volkswagen Golf 2 in the Finland? Sorry? Do you have a Volkswagen Golf 2 in the Finland? I don't see not Estonia, not Lithuania, not Lithuania. You mean this model? Do Don't. we have? Mm, Yes. we have, huh? Nice. Okay. Can we go? Bye. Be careful when you go. Okej. Pazim na motor, imaš motorist. Imaš motorist. Missä oli oma elämäni Čekaj, sad posao u džip. Da, poslije džipa možeš. Puštio te, ajde. Thank you! Kakav ljubazan Da, policajac, brat. brate, Baja, znao sam da će da zaustavi. Da ja, čim sam ih Nemanja nije upalio kameru ranije, ali nema veze. Polili Ali smo tačno kad su nas zaustavili. bukvalno, gde sad idemo, desno? Desno, da, desno. Će nas zvajzno od pozadi, jel dobro? Brate, ali ljubazan policajac, Yes. što je fora, svi znaju gde je Niš i Leskovac, Dobre. brate. Otvara moj pasoš i čita Leskovac. Da, ne znam da li se čuje od bubicu, će pojačamo zvuk u Da, na srpski je izgovorio Leskovac. Bukvalno da na srpski izgovori.
Najjači. Jedno lepo iskustvo sa finskom policijom, svaka čast i veliki pozdrav za njih. I slikao nas je. Da be Bajča naslikao, brate. Najjači su. Stigli smo, sva objašnjenja za apartman su na mail. Želim još jednom da se zahvalim svima koji učestvuju u ovom projektu i koji su na neki način svojim radom, trudom doprineli da auto dođe uopšte do Finske. Meha Transport nas je podržao, brat iz Makedonije. Od Makedonci sam uvek imao dobru podršku. Da nije bilo gospodina Savića i njegovih autodelova, Golf ne bi verovatno nikad ni sišao s dizalicu i došao do ovde. Hvala bratu Jafitextu u Prokuplju što nam je obezbedio da imamo ovako kvalitetne i dobre majice, kačkete, imamo dukserice. Braće iz FM Folije, znači da nam nisu zatamnili Golfa, znači, mi bi brate poginuli da nisu zatamnili Golfa. Znači, ja njima do kraja života sam im zahvalan za ove folije, majke mi. Toliko su nas spasili, brate, i nema ni roba da se greje, ni piće, ni ništa, brate, sve super. Hvala našem bratu Banetu iz Moto Ordinacije koji nas uvek tu podržava za sve što nam treba za moto delove i za sve kombinacije. Hvala bratu Vladi iz Extreme Moto Shopa, znači Vlada je nam dosta puno puta pomogao za sve i svašta. Orca Fish Niš, još jedan Vlada, hvala još jednom Vladi. Brat Dušan koji nam je donirao bio sad s obrta i koji nažalost nismo uspeli da stavimo, ali bit će. VAG Klub Srbija i takođe hvala Atlasu koji nas je obezbedio pomoći na putu. Ne dao Bog da nam trebaju do kraja puta, ali ako se nešto desi, bezbedni smo, vraćaju nas za 0 dinara do Niš iz Finske, odakle god da stanemo, ili nam popravljaju auto do 500 evra, plaćaju hotel, tako dalje. Hvala brate i Aleksu Zvučenju što nam je obezbedio dobar i kvalitetan radio, da imamo muziku da slušamo, i M2 Detailingu što je očistio i namirisao Golfa da bi mogli da putujemo u čistom i kvalitetnom interijeru auta. Mi idemo da se smestimo pa se javljamo kad vidimo kakav je smeštaj. Malo smo za J situaciju, jer nisam pročitao uputstva, zato što, brate, treba neko da ostane u autu da ne bi dobili kaznu dok odemo po parking, kartu iz stan. A mi smo obojica, brate, pošli po stan. Brate, sad ako dobijemo kaznu ću se upucam, majke mi ti kažem. Nije mi do pare, ali mi krivo što sam ispao glup, evo, majke mi ti kažem, javno kažem, brate. Valjda neće, Bog će nas sačuva za 3-4 minuta, brate. Ajde Bože, ajde Bože, ajde Bože, Bože ti pomozi. Lele, majko mila. Šta je Nemanja sad napravio za apartman, ja ne znam. Čekaj be. Stvarno ne znam šta je brat napravio. Ako smo dobili kaznu, dobili smo, će ga uplatiti. To je to. Pa pazi brate, okej. Brate, 2 bračna kreveta. Svako si ima, brate, da si rasprostrani u svoj đavo. A ovo je verovatno 780 beše parking mesto, da. Ne znam sa šta je ova fascikla, ali verovatno se mislilo na ovu parking karticu. Dobro, to smo rešili. Apartman je, brate, fulka, iskreno fulka. Blizu centar imamo free parking, što je ovde papreno skupo u Helsinki. I produžni kabli, to mi kaže Lutko. I tosteri, za kafu. Pa i WC je generalno, da kažemo ok. Gde mu se pali svetlo, evo ga. Ima veš mašina, može se pristojno okupamo. Brate, fulkice. Iskreno, brate. Mogu da sedim i ovde na terasu, ima i ovo da zakloni od vetar, pogled, imamo lep dole na fudbalski teren, na park. Ja mislim da za 207 evra 2 noći sa free parkingom na kilometar od Helsinki centra, da ovo nije mnogo, da je pristupačno, kaži ga, za svačiji džep.
Jer mi smo realno mogli fazoni da uzemo smešti za manje, za 70 evra. Ali smo 5 km daleko od ovo, 70 evra po noći. Ali smo, brate, daleko 4-5 km, treba palimo kola, treba dolazimo. Treba se maltretiramo, treba plaćamo parking, 5 evra je sat vreme parking. Tako da, generalno mnogo bi na je. Ovako sam platio, jeste u startu malo više. Booking mi dao popust, izmuljali smo ga na neki kodovi, krivo, pravo, levo. I, brate, rešio sam nam problem i odmah u startu. I parking, i smeštaj, i sve živo. Platiš, brate, u startu malo više, ali bolje prođeš. Nema se nerviraš, nema da se sekiraš. Realno kola mi ne trebaju, mora mi blizu. Fulkica. Drugari, da ne bude mnogo dugačak vlog, imamo, brate, razno dešavanje, će bude 20 minuta, pola sata. Sviđa mi se što ovdje ima ova bela knjigica, sve kulturno, čisto, piše koji restoran možemo, gdje možemo vodu da pijemo, šta možda iznajmimo, kafa, sauna, gle. Sve ima za ljudi. Bukvalno, brate, sve napisano za pismeni ljudi, samo treba neko da čita. To je bilo to za ovaj video, ako mi se svidio Feribot, ako mi se sviđa majica. Ograničena serija, bit će kad izađu na sajtu samo 100 komada. Znači ograničena serija, moći će prvih 100 ljudi da ih kupi i to je to. Što se tiče Eurotrip majici sa sponzorima, s mojim logom, sa svim. Imaćete kape, imaćete trenerici, imaćete privesci. Sve će ga napravimo i sve će si bude, ima da ga rešimo. Također, ako je neko dobre volje, naravno, u deskripciji imate dinarski, devizni i kod za PayPal i PayPal link. Može da ostavi neku donaciju, bit će pozdravljen u klipu kao i do sada svi što su pozdravljeni koji su ostavili. Mi idemo da se odmorimo, da se iskuliramo, a mi se vidimo u sljedećem videu kad krenemo da obilazimo Helsinki. Ćao!